Ja ne mogu raditi. Pa nisam ni ja tebi pored svega. Ne znaš me, brate. Ne znaš ti mene. Pa kažem, ne znaš me za neke stvari. Ja znam kako treba da uradim od džabe kad ne ti mogu. Ti kad radiš te stvari, kako očekuješ, brate? Samo me, brate, guraš od sebe, brate. Ja to isto znam. Mislim, se ponašaš prema meni lepo, brate, ne. Brate, te guraš me, brate. Ti bilo kad bi me bolje kure za tebe, realno. Da sam ti tu. Da si ti tu kad hoćeš da se povaziš i ništa drugo da znaš. I da te ne guši, da tebi bi bilo to super, brate. A ne, ja ne znam, brate, ako smo zajedno, da smo zajedno, brate. Ja ne znam, brate, ako ti imaš nekad potrebu da prošetaš, samo da me zagrliš, ja imam isto, brate. Ne može tu uvijek da bude kad ti želiš. Evo, možeš ovako da pričaš. Pa kako pričam, brate, pa pričam normalno, mogu kad s tobom to pričam, kad pričam sa zidom, brate. Ne zato što si glup i nemaš mozga, nego si tvrdo glava, brate, kao da mi ćeraš neki nad, brate. Umjesto neki nad ćeraš, brate. Još, znači ja ti kažem, nemoj to više da radiš. Te sviđaš opet ako ne promijeniš neke stvari, brate, moraš da pričaš malo sa mnom, ne možda da radiš. Ti pričaj sa mnom, o tome se radi. Nemoj, brate, da mi jebeš mamu i da me napušavaš tu pred svima. Jer, brate, ja mnogo tolerišem. Ja ti kažem, aj sa mnom kruk. Meni se, brate, isto mnogo skuplja. Dobro, ja tebi kažem, aj sa mnom kruk da prošetaš. Ja ako krenem da nabrajam od početka, šta si ti meni sve rekao i radio? Dobro, pušti, od šta sa tebi da nabrajam? Šta što si me lagala, zavlačila. Ko te zavlači? Ne moram da vraćam priču. Nema potrebe da vraćam priču. Nego ti kažem, Nikola, možemo ovako samo, ako ti kažem, neka ovo danas da bude zadnji, ali zadnji. Ne, ali ne može na ovakav način, vrate. Opet će se desiti, nažalost. Pa gledaj da se ne desi. A džabe, brate, ja te govorim iz mog iskustva, ja znam kakav sam. A stalo mi je, komenti se da mi je stalo. Pa ne, pokazuješ, brate, mržim samo i to je to. Pokazuje to na pogrešan način na kraju krajeva. Boli me kurec, brate, da li pogrešan nije, ja znam kako ti meni to pokazuješ. Druže, vidiš ti da se ja ne pitan s glavom nekad. Pa što misliš, zbog čega je to? Zato što sam čiste glave, jel sad? Boli me, brate, neke stvari me boli, znači kad mi ti radiš, boli me neke stvari. Dobro, ja ću da se potrudim, potrudi se i ti. Ako se desi još jedno, neću. Ne, to mi pričaš, brate, da se desi još jedno, on desi će se. Ja neću tolerisati, neću da tolerišem više. Pa, brate, prebim, ja ću da ti vratim. Ne, neću ti prebim. Vratit ću ti, samo ti sad kaže. Boli me kurec, ko je jači, pa nisam. Ali takva si. Ovo ne bi mi vratilo, to ću radim, a neću to da radim, ne bi to da riješ kom nikada što. Treba, ja ti kažem treba slobodno. Te čupam za kosu ođu na što. Slobodno. A ne bi sa mnom na kraj izašlo. U tom trenutku ne bi sa mnom. Pa naravno, ne bi, jači si, to je neosporno. Ne zbog toga, ne bi svakako, vjerujem. I ne treba mi to, ni tebi, ni meni. Pa dobro, ali kažem ti, ako se dođe do toga da znaš, da neću više da se kuliram. Ma što ko mene briga u tom trenutku? Pa eto. Šta ti radi? Ne da si ti nogilo na svijet. Pa važi. A onda tako treba da bude, to je to. To ja treba da čupam, da uradim nešto, ovo ono i šta treba mene. Bače, kako ćeš da se osjećaš ođe, da ostaneš bez mene, da ne znaš ni gdje sam, ništa i da si poslala mene u život s kaznom i glupostima. Sam se posrao. Ne. Ti si uticala na to. Dobro, ti sam možda pričao, što ćeš, ajde sad zamisli da ne postoji, da nisam ovdje, ajde se misli. Ja ti kažem. Ajde, ti na 10 sekund, zamisli da nisam ovdje. Ja ti kažem. A da spavaš dok ne izađeš s medom, u prazni krevet. I da se pitaš gdje si, brate. E pa, zamisli kako bi ti bilo. Ja tebi kažem, dođeš jednom do ove situacije. Dobro, zamisli kako bi ti bilo, svaki dan. Ja ti kažem. Ja neću to da toleriš. Boli me baš kurec, iskreno ti kažem. Šta te boli kurec? Da te toleriš, da. Sljedeći put. Ja ti kažem, ako se ne promijeni ništa u našem ponašanju, desit će se opet, nažalost. Nažalost, ne sad, neću to prekšto za 10 dana se desit, nažalost. Dobro, nemoj budeš tako siguran. Ako si tako siguran, onda, brate, šta ćemo onda? Siguran ćeš sam. Ćeš da te poštedim siguran toga? Siguran sam, brate. Ćeš da te poštedim? Kako, na koji način? Pa, lepo. Na koji? Da se razvojimo i nećeš da ti diskvalifikujem. Ti misliš da možda se razviješ sad od mene kad ti hoćeš, jel? Pa nego treba pustim da se diskvalifikujem. Ti možeš da se razvojiš od mene i ja od tebe, a pitanje je koliko ću ja to kumirati i tolerisati. I kako ću se ja osjećati u taj period. I što će da se dešava nakon toga još.
Šta će se izdešati? Šta znaš šta se može izdešati? Mogu da nešto stripujem u svoju glavu, ko zna što? Šta? Ne znam. Samo što se može izdešati do kraja. Ne razumijem te. Kad neko nema šta da kaže, problem. Pa to nije ljubav. Brate, jes, vjeruj mi da si. Eto, samo na budućno način. Brate, ja sam mislio... Šta si mislio? Mogu neke stvari da ti pričam. Šta si mislio? Eto, dvije, tri godine ja nemam neko to. Mislim, sad neko na neko volim to razumiješ. I, brate, mislio sam se za neke stvari promijenio, očigledno nisam. Šta da si? Sam se za neke stvari promijenio, očigledno nisam. Ja kad volim, volim najviše na svijetu. Brate, griješim mnogo, tripujem u svoju glavu, smetam, sam sebe gnušim, mučim, brate, ne znam zašto je to tako. Jednostavno je tako, brate. Jer ja kad zavolim neku osobu, brate, gledam da je najbolja na svijeti. Sve loše stvari, brate, mene to ubija. Meni je fascinantno da je Jančela jedna od tih osoba koja je imala loše mišljenje o meni. Šta? I što, brate? Ja ne mogu ti misliš da ja sam bez veze tako šakom mogu to, jel? Ti misliš da ja to svakom pričam, ja to nikom nisam rekao 3 godine. Doći. Zapravo sam ti rekao, ne mogu da vjerujem da sam mene ovo desilo, brate. Ne. Ne mogu ništa pričati. Što se tiče Bojane, pa Bojana da sam imala do mog, da kažem, voljstva. Znam, ali ti kapiraš kako to izgleda? Lepu komunikaciju. Nisam očekivala da onako reaguje na srednji budžet. Iskreno, znam kako izgleda i znam gdje vodi, ne vodi niđe, vrat. U propast vodi, vrat. Ne mogu vremena sebe dozvoditi, treba ovdje da se, znači, patim. Svakako se patim, ne mogu, znači, treba ovdje preko... Treba dušu da izpušta. Ništa. Znam, ali nije okej, brate. Ali razumeš ti mene, čovječe? Ja ne mogu, brate. Prvo, ti ne znaš moj temperament. Drugo, ja sam u čudu. Ja sam u čudu kako sam ja, brate, ovako iskulirao. Pogotovo u zadnjih par dana od kad smo se pomirio. Majke mi moje, svaka mi čast. Ali neću ti misliti da ja jedan dan će dođe, neću moći iskulirati. I gde smo mi, šta se dešava? Ti ćeš, brate, ovako, ja ću da vratim i onda ćeš ti, brate, da vratiš i to ti je to. Ja neću moći vratno posle toga da vratim i to je to. Kapiraš? Ti tako pričaš kao da sam ja ne znam nešto loše uradila. Nisi realno ništa, brate, samo neke stvari mene da došli u glavu, brate. Znam, brate, to su sitnice, brate. Veš jebeni, brate, što nisam izašao ovaj kroz što voliš. Brate, nije mi veš, poprao sam veš, si tražio možda da ga opereš? Ne, brate, ali nisam ni ja tebi isto. Ja, znaš ti da si žensko, da sam ja muško. I ja sam cijel svoj život bila muško, razumiješ? Pa dobro, u vezi si žensko. Pa da, brate, ali nisam... Ako nisi bilo drugim, ujesi. A ja sam muško. Okej. Okay. Ali ja... Po tom pitanju neću se promijeniti. Ti možeš drugome muško biti, meni ne možeš, meni si žensko. I mi smo zajedno, meni muško nisi. Niti možeš biti. Dobro. Meni si žensko. Brate, to sedi, jedi, sad si, idi, dođi. Nemoj da prečeruješ, baš nije tako, brate. Brate, tako je. Nije tako, baš. Nego kako? Nije baš tako, nego? Baš sam ti pričaš. Nego? To što ako tebi kažem da legneš duže u krevet,
Prate, ne kažem da bi ti ja nešto naredio, nego zato što ja želim da budeš poremen u tom trenutku. A kako to naređivački, ti... naređivački kažeš, ono, u imperativ? A kako ti kažem, brate, što god ti kažem, normalno ti, brate, ono... A ti meni kad kažeš, ajde, ajde, spavamo, što treba reći, ajde, ti budem naređivan, jel? Pa da ne bi došlo, najbolje ja spavamo. Se ne bi posveđa. Ono, cepanje šorce i ono. Vite, na što reći to? Aj, molim te, kaži. Da, sviste neke stvari za to, da ne rećemo za... I za to ste bi jasne neke stvari. Dobro, okej, okay, da te pitam nešto. Šta ćemo mi sad radimo, ajde? Šta ćemo da radimo sad? Kako da rešimo ovu situaciju, čovječe? Ja sam ti rekla, brate. Da, treba smo svjesni da smo na pogrešnom mjestu da bi uopšte, brate, bili normalno funkcionisali. Pa to ti treba shvatiš. Ja to znam. Pa ne vidim, baš da znaš. Znam. A što sad treba da rečem, ja dižem ruke tebe, jel? Dobro. Da skratimo onda ovako ću. Još jedno. Se ponovimo danas. Dobra, još jedno, nek se tebi ponovi, isto, evo, nećemo biti zajedno, ćemo tako, brate. Sad nek se ponovi ono što se ja uradio, ono što ti uradio, to nek se ponavlja. Što sam rekao da neću da idem krug sad, nego kasnije. Nemoj da me zajebaš. Loše mi je bilo za vas da te prošetaš sa mnom. Rekla što nisi kiša, prišao, brate, kiša bila. Nego na taj način tu kao... Ne, daš, kao, ne, ajde, ajmo krug, sad ti reka. I napušao si me i tu ispred stani. Sjedala si dva sata tu i mogla si da ustaneš da prošetaš krug jebeni. Dobro, ustala sam na kraju mislim, i kako mi se vratio. Pa sam ja odmah tebe ustač, nisi ćela će djela si. Znači, nisi bila ni sa kim, sa normalnom si ne družiš, bila si bukvalno sama i rekao ste ja prošetam u krug i što? Dobro, Nikola, brate, znači, ne vredi. Brate, ja tebe ne bi napazao to, nego to jedno, pa drugo, pa treće, sve ti nešto nećeš, brate, nećeš. Ja, brate, ne volim da mi se priča što treba da radim. Brate, ne podnosim. Možda shvatiš to. Ili ja tebi pričam šta ti radiš. Šta da radiš? Mi si ti rekao, idi prošetaj krug, ja se tajmo prošetamo. Ne samo za to, za sve. Govoriš. Ja sam te, ajmo. Govoriš. Zašto? Govoriš mi, brate, šta treba da radim, zašto brate. Zašto ti rekao šta treba da radiš? Pa to, aj vamo, aj sad ovo, aj ono, ajdi vamo, ajde, ne, no, lezi sad. Ne, no, ste zvala da prošetaš, nisi ti rekao da šta. Brate, što je da pušiš? Ajde, budi bila si ovamo sat vremena, ovamo 20 minuta, ovamo 3 sata, brate, brojiš mi to, brate. Dobro, aj ovako, ako ne budeš provodila više vremena sa mnom, nećemo biti zajedno. To je zbog toga, brate. Ja smatram da provodimo dovoljno, sasvim dovoljno. Ja smatram da ne provodimo dovoljno. Ja ne znam šta ćemo da radimo. Šta ćemo da radimo? Ja smatram da ti ne provodiš dovoljno vremena. Ja smatram da provodim. Ja smatram da ne provodim. I šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Ajde, reci pa, pošto si pametan. A ja nisam, kako kažeš. Dobro, a ja ne znam kako si ti navikla neđe drugo, brate, a... Ni ti si naviko neđe drugo ovako, koliko ja vidim. Ne, ovako nisam navika, jer mene interesuje, niko razumiješ. Ako sam dao šansu da mi interesuje, neko ne treba da sere po meni. Ja serem po tebi. Po to da ti sereš po meni jedini. I to sam te pustila. A dosta, neću više. Sve ima svoje, brate. Rečem, brate, tvrdoglav si ti, tvrdoglav sam i ja, brate. Ja svjesam da se ja tako... Ja to znam, brate, jer ja... Kad mi nešto smeta, ne mogu pređen preko toga, isto tako i ti. Znam, ali ti poritiš ovo moje i ovo tvoje, ne mi se jebavaš. Hoćeš da počnem ja tebi djebam malo? Ali ja, brate, tebi počne? Moram da objasnim, moraš da shvatiš jednu stvar. Moraš da shvatiš jednu stvar. Šta, ne moram ništa. To kako se ja ponašam, to sve posljedice toga što meni smeta, to moraš da shvatiš, brate. Te bra, da je posljedica nije u jednu. Nema me za štebra.
Joj, Bože. Jeste ja te, bro, druž? Brate, znači... Jeste ja, brate, kralj? Šta ko te zove? Pa ti kažu ko si puta rekao kralj? Streka, pa sad ti na mene kažu, pa ću šta ti zem kralju, brate. Ajde, te, bro. Ajde, kralj. Ajde, kralj. Šta je te, brice? A? Jeli, u razeru? Šta je? To nije razlog, brate, nije opravdanje, ti ne don za ono što ti radiš. Ja kažem da nije opravdanje. Ma, brate, ja ti sam, kažem brate. Se tako, ili se to uvijek dešava, ne možda tražiš i opravdanje, brate. Ne tražim opravdanje. Kao, znaš, to je potpa, brate. Nije u redu. Ja strekam kako treba u redu da izgleda, a ja to ne mogu. Si ja tebi da jebem, mam. Ti znaš ono što debilo što sam rekla, u svađi si napravio dramu. Tako je. I drao si se. Tako je. A da ti jebe mamu, smeš? Nije. Nije smešno. Pa nije smiješno. Pa nije, brate, ali se smeješ. Neću više, Boga mi moga, Nikola, neću više, znači, gram da toleriš, ništa. A ja, šta treba da radim? Ti radi kako ti misliš da treba, najbolje dobre, tako. Radi, ja ću kako ja mislim. Ali pazi samo. Pazi ti isto. Pazi. Pazi. I što ništa, evo, znači, ništa nismo završili, nećem biti. Pa dobro. Ili hoćeš da se raziđemo ako ne možemo da nađemo kompromis? Možeš da se raziđemo. Pa, brate, bit će teško, ja mogu, ali veruj mi, ja sam ostala bez svega, veruj. Možeš, a? Ako ćeš tako gledam, onda ja mogu. Bez svakog sam ostala bila. A, dobro, ako ćeš tako gledam, mogu ja isto. Pa znam. Sigurno da možeš. Ljudi ne vide preko dana koliko je ona pozitivna, vesela, druželjubiva i bukovita. Znam, doživjela sam to na svojoj koži, znam. Živi se čovjek, sve navikne tebi ako je to lijepo, da tako budajte. A ćeš bolje da bude da ono, da mi jebeš mamu, da se bijemo ili šta? Tebe ako lakše ti se okreni, vrtiđ. Ako ti lakše onda išta promijeniš, brate, da se potrudiš, ti onda odi. Ja ako budem osjetila da će dode ono baš sve u kurac i da ćeš ti da sebe diskvalifikuješ, ja ću rađe da se okrenem i dode. No, i to će rješiti nešto, ali? Čekaj.